To što se Novopazarska gimnazija našla na poštanskoj marki predstavlja svojevrsno priznanje za ovu školu. Zamjenica direktora gimnazije Sabiha Mujezinović kazala je za regionalnu televiziju da je dan kada su saznali za to bio poseban, pogotovo ako se u obzir uzme to da škola ovih dana obeležava svoju stogodišnjicu. Dan u kome smo mi saznali da smo dobili poštansku marku je bio jedan od lepših dana u gimnaziji, zbog toga što smatramo da je poštanska marka jedno društveno priznanje kojim praktično država, pošto je preduzeće PTT Srbije državno preduzeće, praktično država odaje priznanje jednoj instituciji ili ustanovi, i to obrazovnoj ustanovi, za svoj stogodišnji rad. Apelujem na sva državna preduzeća, javna preduzeća, ustanove, privatna preduzeća, da i oni koriste marku gimnazije, zbog toga što će na taj način ona stići na najudaljenija mesta sveta i što će se za gimnaziju u Novom Pazaru, pa tako i za Novi Pazar, znati na najudaljenijim mestima zemljine kugle, a naša će marka živeti što duže, jer što je duže budemo mi koristili, ona će zapravo dobijati veću, što bi se reklo, numizmatičku vrednost. Ovo je prvi put u istoriji grada da jedna ustanova bude nagrađena za proslavu jubileja. Za prvu seriju odštampano je 1000 komada koje je gimnazija otkupila. Promocija poštanske marke gimnazije iz Novog Pazara biće prezentovana na centralnoj svečanosti 12. decembra, kada će se i obeležiti jubilej postojanja.